Biće održano 23. do 25. maja, pri čemu će znači biti organizovana predavanja sa eminentnim stručnicima iz te oblasti, sa Medicinskog fakulteta u Beogradu, Nišu, ali su tu i predavači iz inostranstva. Negde preko 35 predavača iz zemlje i inostranstva, dva dana će držati predavanja istovremeno u dve sale, pri čemu je taj kongres ima međunarodni karakter i zajedno smo sa koordinatori su i hitna služba i SOFIA. Mi se trudimo koliko god da smo malo da pratimo savremena dostignuće iz urgentne medicine, a kad je tu u našem gradu, to nam daje elana da još više učimo.